I dobrodošli bratkos u novi video. Danas je jedna malo neobična tema, jedna malo smiješna tema. Šta mene kod cura nervira, šta zapravo ja mrzim na curama. Ima i tu par stvari, mislim da su vama isto poznati. Neke sam stvari sad samo doživio kod nas na Balkanu, što baš tu nije u Austriji slučaj. Pa krenimo sa prvom stvari koja me jako živcira, a to je kad ti cura kaže brate. Brate. To kad čujem, u glavi mi neke slike se prekazivaju koje sad ne želim sama podijeliti pošto ću onda ispast kao psihopat, ali ne mogu da čujem to brate. Ne, nisam tvoj brat, niti si ti moja sestra. To je tako muški kad ti rekne brate, kako si bra. Ne mogu da čujem kuham, kad to čujem kuham, odmah je već za mene ta cura prekrižena. Dalje, x, next. Fakat to brate, to jednostavno ne mogu da čujem. Ako je iko nešto tako slično doživio s tim brate, ostavite komentar šta vi o tom mislite. O toj speak, me je to stvarno tako muško, ne znam, to samo muškarci koriste jednostavno. Dobro, brate, idemo dalje. Jedna druga stvar koja me jako kod cura nervira, što isto često sam primijetio, je da ne znaju što hoće. Znači, s curom se dogovorim, idemo u kino. Sve smo riješili, već sam karte kupio, film počinje u 8 sati, u pola 8 dobijem poruku. A daj, znaš, ipak ne bi išla u kino, pošto taj film baš i ne volim, ali ti to znaš da taj film tako ne volim. Ajmo nešto drugo uraditi, šta imaš u planu drugo? A ne znam šta, ali nisam baš za kino do danas večeras. Već sam karte kupio, kužiš, već su se dogovorili 8 sati idemo u kino. Ona odjednom neće, to pola sata prije početka filma, mislim, ne kužim, zašto? Kako može doći tako nešto glupo? Ali to su cure se ne trebaju shvatiti. Cure se nikad ne shvaćaju. Cure su, ne znam, jedno specijalno biće koje se ne može baš tako jednostavno da shvati. To sam ali ja tako primijetio, jer fakat često ne znaju šta žele, ne znam, dogovori se mišljenje na večeru, sve si već riješio, na kraju ti kaže ne, ipak nije gladna, ipak neće na večer s tobom. Dobro, neću na večer, okej. Dobro, brate, idemo dalje. Ovo je nešto isto me jako živcira, ali to nije kod svakih cura slučaj, ali kod većina trenutno. Šminka. Sad ne mislim da se treba previše šminkat, nego da se cura mora za sve srediti. Idem bukvalno s njom malo da se prošetam, znači tu kroz selo, gdje niko nema, u ponoći kužiš niko nema. Ne, ovakva je nemoguće, moram se prvo da se našminkam, da se napravim nokte, da se napravim kosu, ovakva nigdje neću ići. Pa ti ideš tu kraj ceste, šetamo se malo tu ulicom do druge kuće natrag i ništa više. Ne mogu, može neko da me vidi od prijateljica, znaš kako to kod nas kada pričaju, ova se nije srela, gle kak izgleda, gle kakva je kosa, gle kakvi su nokti, gle ovo, gle ono, šta više, ko te gleda, niko te ne gleda, jer si nebitna, kuriš. Stvarno, to isto je tako ih živcira, fakat ne znam, ne kužim. Još jedna stvar, one kao dobre cure, kad je pitaš kad je upoznaš prvi put i šta ti ovako radiš i izlaziš ponekad ovako, a znaš, ja ti ne ovako baš ne izlazim često, možda jednom mjesec dana, nije to baš za mene. Svaku nedjelju vidim slike da kad stave klubovi slike od subote i petka, vidiš na slici sa cigarom, sa vodka bulom, pozira sa njezim frendicima i nekim muškarcima, ali svaki vikend, kužiš, nije jednom u mjesec dana, nego svaki vikend, a tebi glumi kao neka dobra cura. Jesi ti dobra si ti, ko ja što sam dobar, jako si dobra. Mislim, ostani kod istine i kaže odmah šta je i šta je, mislim, šta fali ako izlaziš svaki vikend, mislim, okej je, a onda barem priznaj da svaki tjedan izlaziš, mislim, šta je to problem, neki to vole, neki to rade, neki to prakticiraju godinama, šta ja znam, šta ima tu u tim izlazcima tako vidjeti. Ne znam, uglavnom to su ti faktori, te stvari koje mene jako živciraju kod cura. Upišite komentare šta vas kod cura nervira, šta vi mrzite na curama, baš me zanima vaše mišljenje, vaša priča, šta ste vi ovako doživjeli. Pišite komentare, ostavite ovom klipu jedan like i mi se vidimo uskoro s novi videoklip. Pozdrav, Tomislav Zovko, a.k.a. Balkan Fit. Napomena, ako imaš muda 7 uskoro stiže, snimili smo klip, sad još čekamo prijevod, vidimo se, pozdrav bratkos.